Mi smo veoma zadovoljni zbog prilike da danas sa ljudima iz ministarstva i sa kolegama iz cijele Srbije razgovaramo o novim zakonskim rešenjima. Za nas su dve stvari ključne, dakle nadzor nad primjenom zakona i novi rok za privatizaciju medija kod kojih je poništen prethodni proces privatizacije. Zbog čega ovo govorimo? Zbog iskustva koje smo imali sa primjenom još uvek aktualnog zakona o javnom informisanju i medijima koji je usvojen krajem avgusta 2014. godine. Dakle, taj zakon u Kragujevcu nije primenjivan u svoje dve najbitnije odredbe. Kako je tada rečeno kad je usvajan, dakle, Srbija ide u medijsku reformu, osnovni ciljevi medijske reforme su izlazak države iz medija i projektno sufinansiranje. Dakle, u Kragujevcu država nije izašla iz medija, vratila se u vlasništvo kada je poništena privatizacija radiotelevizije Kragujevac i to ne bi bio toliki problem da izvestan broj godina, tačnije punih 6 godina, grad Kragujevac nije raspisivao konkurs za projektno sufinansiranje, što je bila druga važna odredba medijske reforme. Dakle, nikada nije ispunjavao svoju zakonsku obavezu i sve druge medije je onemogućavao da uopšte imaju šansu da konkurišu za javni novac i za proizvodnju sadržaja od javnog interesa, što i jeste smisao. Dakle, smisao zakona nije da se novcem građana finansiraju plate i tekući troškovi medija, već da se finansira isključivo proizvodnja sadržaja koji od javnog interesa u informisanju. Zbog toga smo mi ovdje izneli svoju skepsu da čak i najbolja zakonska rješenja na papiru mogu biti u praksi totalno neprimenjiva ukoliko se organi javne vlasti o njih ogluše. Dakle, mi smo takav slučaj imali u Kragujevcu i taj način na koji je grad Kragujevac finansirao medije, tako što je radio televiziji Kragujevac davao do 2021. 50 miliona dinara, a svim ostalima nulu, a danas daje 60 miliona radio televiziji Kragujevac, dok svi ostali konkurišu za deo od 10 miliona, doveo je sve druge medije, izuzev privilegovan RTK u veoma nepovoljan položaj. Mediji su prosto devastirani, i kadrovski i tehnološki i zbog toga u narednom periodu imamo puno posla da te medije na neki način oporavimo i unapredimo, ali sa druge strane, eto, sada negde nas uveravaju iz ministarstva da će formiranjem inspekcije koja će nadzirati primjenu zakona biti onemogućeno da se ponovi ovaj slučaj kakav smo imali u Kragujevcu i sa druge strane da će novim rokom za privatizaciju medija kod kojih je poništen rok od privatizacije biti rešen status radio televizije Kragujevac i da će ona prosto biti tretirana kao i svi drugi mediji podjednako. Dakle, tu smo da vidimo u narednom periodu da li će to zaista biti tako. Mi ćemo to naravno pomno pratiti i reagovati na svaki slučaj kršenja ili ugrožavanja prava medija, odnosno kršenja zakona. Mi smo odavno uključeni u izradu medijskih zakona, medijskih dokumenata, želimo da budemo uključeni bez obzira koliko vlast želi da nas na mnogo načina i eliminiše i skrajne. Mi smo sve vreme tu, iskazujemo svoje predloge, dajemo sugestije, protivimo se nekim rešenjima i to je do nekog trenutka išlo u dobrom pravcu od usvajanja medijske strategije koja je temelj za izradu budućih zakona i koja je prošla i pred Evropskom komisijom i koju je usvojila vlada Republike Srbije, skoro istovetna vlada koja danas postoji, znači ista je premijerka. I mi smo mislili tada da smo odneli jednu važnu pobedu, a zaista se i država pohvalila tom medijskom strategijom, jer to bila godina kada je Srbija dobila najviše pluseva u Briselu, ponajpre zbog te medijske strategije, jer je usvojena kroz jedan inkluzivni proces i uvažavala je mišljenje medijskih stručnjaka, medijskih organizacija, novinara i tako dalje. Međutim, pri izradi nacrta medijskih zakona desilo se da je država onda mimo nas neke od važnih članova zakona u nacrtu promenila. Da kažem generalno da je celi zakon korak napred i da je on usklađen sa vremenom i da su mnoge stvari zaista preuzete od zemalja gde je demokratija dugo godina i medijske slobode.
ali je nešto što je nas posebno interesovalo, skrajnuto sada i sad se borimo da te neke stvari ipak ostanu u zakonu. Pre svega Savez za štampu koji bi trebao da bude i jeste samo regulatorno telo za štampane i online medije i da na neki način mišljenje Saveta za štampu se više uvažava i dosadašnji zakon u podzakonskom aktu se preporučuje, odnosno nalaže komisijama za dodelu novca na konkursima za sufinansiranje medija da uvažavaju mišljenje Saveta za štampu. Znači neko ko je permanentno kršio kodeks, ko se ne ponaša po uzusima profesije, ne bi trebao da dobije novac iz javnih budžeta. Znači građani nisu dužni da to plaćaju. Druga stvar, ti konkursi za sufinansiranje bi trebali, kao što je zakonodavac pre 9 godina imao intenciju, da budu podstrek za inovativne projekte, istraživačke projekte, za podizanje kapaciteta redakcija i tako dalje, a ne za osnovni rad redakcije. Ovde se sada poslednjih godina, naročito u lokalnim sredinama, na lokalnim konkursima, podobnim medijima daju novac da bi oni uopšte mogli da funkcionišu, a pored tog osnovnog funkcionisanja da budu propaganda za vladajuću partiju. I mi to hoćemo nekako novim zakonskim rešenjima da sprečimo. Vi nikad ne možete sve da sprečite normativnim aktima, ali jednostavno možete neke osnovne stvari da postavite i uvek je pitanje koliko vlast, od lokalne do velike, koliko želi uopšte da poštuje zakone koje donose. Mi vidimo da živimo u državi gde su institucije te koje izbjegavaju da upotrebe zakona, počeo od tužilaštva do ne znam nijako. Tako i ovde. I mi sada kroz ove javne rasprave pokušavamo ponovo da u javnom prostoru kažemo svoje mišljenje i da insistiramo na tome da ono što je bilo predviđeno medijskom strategijom bude realizovano u zakonu, to jest da pooštrimo kriterijume za dobijanje javnog novca, da zaista prestanemo da finansiramo kao građani medije koji se samo tako zovu zato što izgledaju kao medije, a u suštini su neke propagandne mašine, a ovde kod nas još gore nekakvi tabloidi koji služe ne samo za veličanje vladajuće stranke, nego pre svega služe za kriminalizaciju, stigmatizaciju nepodobnih novinara, javne ličnosti, političara i tako dalje. Tako da ćemo vidjeti, ovo je danas treća javna rasprava, sutra još u Novom Sadu, imali smo još umeđu vremena neke razgovore u vladi i ministarstvu. Očigledno je da je situacija, nažalost, po Srbiji posle ovih događanja u Kosovu veoma loša, tako da smo osetimo neke signale da je vlast pokušala da barem nešto popravi što se tiče njenih odnosa sa Evropom, pa eto, ponovo su nas pozvali i oživjeli tu priču o Savetu za štampu i ja verujem da će to na neki način dobiti neke svoje zakonske odredbe koje će zadovoljiti nas, a koje će zadovoljiti ovu drugu stranu. Mi u principu želimo da se ponašamo onako kako ljudi iz Evrope zahtevaju od nas, a to je da ne izbegavamo razgovor sa državom. Stvar je svakog medija pojedinačno da će imati neke komunikaciju sa državnim organima, ali udruženje, asocijacije je neminovno da vode razgovor sa državom, jer mi zastupamo naše članstvo u profesionalnom, u radnom smislu i moramo, kako god je vlast, da razgovaramo i pokušavamo da izvučemo maksimum u datim okolnostima.